Zaboravio sam jutros. Pesmu jednu ja. Pesmu jednu uslu što sam svu noć slušao. Da je čujem, uzalud sam danas kušao. Kada je pesma bila sreća moja sva, zaboravio sam jutros pesmu jednu ja. U snu svome nisam znao za buđenju moć i da zemlji treba sunca, jutra i zore, da u danu gube zvezde bele odore, bledi mesec da se kreće u umrlu noć. U snu svome nisam znao za buđenju moć. Nemojte se plašiti, ovo večer neće izgledati ovako. Ovako uglavnom izgleda večer i poezije, ali ovo nije večer poezije, već stand down sa Nebojšom Milovanovićem. Ja sam Nebojša Milovanović, hvala vam što došli. Čuli ste asocijaciju na poeziju, sporo i dosadno. Tako uglavnom izgleda i večeri poezije. E, pa večeras ne govorimo o poeziju baš iz tog razloga. Ovu pesmu Možda spava sam naučio kada me jedan moj kolega pozvao da umjesto njega na otvaranju izložbe na Kolarčevoj narodnoj zadužbini Možda spava, izgovori pesmu Možda spava, previše Možda spava. Tada sam je naučio i tada sam je prvi put izgovorio, večeras je neću izgovoriti. Ako vam bude malo poezije kad dođete s ovim kućama, Google Možda spava, Vladislav Petković Dis. Večeras govorimo o meni, jer ja sam Nebojša Milovanović. Videli ste sliku, Kandinski, divna slika, ali asocijacija na poeziju, sporo i dosadno, nešto što ću ja vam da objasnim. Evo, pogledajte ovu fotografiju, to je Modigliani, malo bolja asocijacija, možda malo jasnije na pesmu Možda spava, ali ni to nije dovoljno, jer večeras govorimo, kao što rekao, o meni. Prvo i najveće čudo u mom životu desilo se kada sam dobio prvo dete. Šta se tada događa? Imamo odgovore u nauci, u religiji, pre svega u religiji. Ali pretpostavljate, ja sam najbolji odgovor pronašao u pesmenu velikog srpskog pesnika. To je Vrana Petrović. Ovih dana ja i moja žena gradimo sebi prvo dete. Ovdje nas vidite samo kako jedno na drugo kidišemo. Kao u doba očeva granate, poljupci lete, ljušte lete. To nas dvoje rešavamo pitanje svetsko, to se mi sa čovečanstvom solidarišemo. Ženo moja, boj mišlji šta se noćas u ovom prozaičnom sobičku zbiva. Iz ničega, to mi od poljubaca gradimo čoveka živa. Čoveka? To je nadrealista što žedan kad je ptice lovi, mangu što u svome telu krompir seje, spadalo koje otačbinu proda, more boji. Pa to je veličanstveni što reči ume da izgovara, pa to je onaj što jedini na zemlji ume kuće da zida, i da ih nikad dovoljno lepe ruši. Onaj što strašno mnogo pije i puši. Ali čuj reči kojima darivam ljude, 1000 poljubaca treba za prčasti nosić samo. Taj veličanstveni izvor splina. A koliko tek ljubavi za ruke, rebra, noge, pa tek za one stvari. Ženo moja, hrabro juriše na me, iako sam ovako nezgrapan. I čupa. Ne šteti poljubce za budućeg fantastu, za našeg sina.
sneva. U proleće tatinu curicu, daleko od dana tate mame, daleko od škole, od gradske buke, od mami poljsko cveće. Kad tamo u parku na kubi, jedan je međec čeka. Taj dripac toliko drzak da moju čerkicu ljubi. Otima se ona, ali ne odustaje mama grubi. Bude pod njima mnogo trave selo. Kad negde u ponoć otvori se njeno telo u njemu. Al moram priznati da je to posao nekog velikog boga. Počinje avantura čoveka još jednoga. A mamin dečko preskače zidove gradske i progone ga seljaci. Jer krade njihovo voće. Ali on je muško. Tako mu se hoće i šta mu ko može. Pa neka sad svet iskoči iz svoje kože. Jer on će jednog jutra u vihoru ratnom na užarenoj morskoj plaži jednoj lepotici bezobrazno važi li ne važi. Pokaži joj, sine moj, pokaži. Za tvoju snagu na životinju glavu noća sliči tvoj tata, a tvoja sirota majka od prevelikog straha sa njim se u koštac hvata.